Omorom. Evo Butelić. Butelić gledam. Jeste. Oj, kad jedan šut 1-0 i gotovo. Jeste, ali jedan je poništen. Ona iz Vanje, Savić. Regularna govorišta. Mako offside. Mako sve. I on je iz Vanje. Sad gledam tabelu, drugo mesto je u trećoj 9 boda bi živio. 7 boda. 4 boda. Još igra tam, a? Kovačin, Prijano. Kod nas, kogod igra, ne igra, tako, a vode, mu se razigra. A? Voćan, kuk, voćan. Ovo dolazi nam. Dolazi, dolazi. Da, da on ne dovedu mali lepe. A? Vede u kofu bola. Ja da vidio je, znam. To mi je treći najmlađi. Gledam i u Zvezdi ekipi, pišnu ne Izgledi na onu loptu, pa iz njega ide loptu. Vratno ga odmara i boli. Ali razlika je. Javni igrač je to. Ovo se brza.
je tu. Bravo, Gari! Ne znam, daj Žviro. Ja znam, čuvajte. To je moja kad budu. A? Kako napraviti? Moja kad vam napraviti. Kako napraviti? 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 Onda reke da je pustio. Ona mera, ili? Ja. Malo, leva ruka! Po ovu stranu. Eto. Sudi Čedo Radić kao metar. Znači, će sića sam neke impresije. Draksine, Gari! Jesi igrao koga u našu? E, odi, odi. Nije moja promaći, to je gol. Ko sam bilo rano. Ja. Bog njega smo ispali. Napravi kiksel. I sve moje približi kornera. Nogi čovjena razbija Petrovicu. Ovako smo dali te ovdje, pa potom nikad. Tako je, tako je nama igrati, 12 igrača. Kako tomo 12? Pa dva golmana i... Lazo se srčno stavio. Lazo me sudija, se srčno stavio pravi. Evo mi trener. I znam i da se dina kupio. Šef sam se ostava. To je važno. Sudija bivši. No. Napred ovo je dobro. Koliko je prošlo? Ajmo kući. On nema ni rezerve tako. Kasne je Lenoa Lazo i ona je Ekan. Ako zatreba. Nemoj niče, nemoj niče. To je izlet tamo. Vaš krle. Ovdje sanze. Evo, gol. Gol, ali sirao se. Neka čo, ima ovdje, polako. Tiša ne! Evo, puško! Evo paču, evo paču. Lago! Gari, priča se ti brat, Gari! Vidi, i
i vidi da namješta da ide desno i sam da ga prati, ništa ne treba drugo da... Ne gosto je vidaj. U Ljuboviju? Kako je Ljuboviju? Uča, a? Pitaj Mečkara je zadovoljan, pogodak je pao. I Mečkara je si zadovoljan. Naš. Jebote, jedan gol. To moć pet odmah. To sad trebalo je. Bolje, bolje. Dobro. Pruži ruku, majmune, da! Pruži ruku! Pruži lopite ruku! Halo, Jelenka, pruži ruku! Kako udario, ne, da obraću ga učin, bo mudo. Oji je, ovi. Drakšan. Drakšan. Jedlo ga, sunce, nogi čovjek. Jeba, nagazio, šta je radio, nisam vidio. Ha? Ja nisam vidio. Ja sam gledao da je nagazio, da je ovo udario. Petar ima muzer. Dato odmah nego i pogreš. Hoće on neke finte. Aha. Trojica pri. Jel igra ovaj. Moj kum, došao je. Došao? Jedno ga na kum. E, ja te da pitan taj. Dobar igrač. U Ribarici. U Ribarici? A? Da, u Milde su raja ja. A? Koji? Unjan i Ribarca. Gdje bilo? Gdje je? Gdje ti, odnisa lopta. Lopta je naša napućao i odnisa lopta je od Nikola. Od Nikola je odnisa. Biću mi, zadovoljno. Ima Lugoje, vidi li za Lugoje bot, gotovo. Dare, zadovoljan na bot. Runjan. I? 0-1 u Ribarci, Runjan. Zavlak u Jadransku. Tu će bit ne reš. Krsma ceni, vrti. Daj ovako i da se izgledaju na 5 minuti i sad opet i ovako da nas bit. I stanu. Zav je dan i gotovo. Nemo da imaš. Gdje čara? Ne znaš kako bi zavlađe bilo sa velikom vekom. Ne znam, čuo sam kad napustili. Napustili, udario onaj jedan igrač zavlak je pesnicom. Nije zavlak, je od velike reke. Koga udario? Pa nije igrač zavlak udario, igrač od velike reke. Pa jamo, ja vidio zavlak. Kari mu zavlak. Dobro, Kari, kak se ti bićko? I žuti karton. Kak se ti bićko? Da pezit. Pusti. Kak zvuči mi? A? Tomaski crveni. A kudar je tu dio? A joj, to pes, zeti se. Ti. Šta? Zeti treba da da bude. Pec? Čujem te, čujem te. Koliko je každa je dobra? Mitrovic. Ma jo bre, Miroslav je pogrešio si broj. Dejan je ovdje. Mitrovic. Taj budno sudio.
Ma bre, Dejan iz Zalake. Treba ti jedan kladen, zašto mi je? Sačuvaj Bože, kaki o... Daj to prepravi, molim te, kakav crni ovo. Ovako lepo ime. Ništa, ništa, ajde. Vaď puška! Anduboj miliona. Ja je men. Nini sluči ni da nema vode i truje. Ja. Tad sme. Vičko, Vičko! Evo ti ga Vičko. Denis, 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 Ari. Evo je bol. Tako je bilo, 1-0, ovi boš nisam da daju. Bravo, bravo, bravo. Druga, daj bravi. Danas jedva u Radalju dobila. Ko? Jedva dobili u Radalju danas. Jeste 4-0, čuo se ja s ovim Dačom. A ko je u Radalju? Lipnica. A 1-0 bilo na poluvremenu. Poslije su ovi pali. A kaže, golman je činio čuda ovaj iz Radalja. Još, bravo! Evo ga! Evo ga! Odbrani gol. Bravo, drugi ga vidim. Dobrani, koji pičko. Čuj Tome, pa što brano je obrano? Ja snimao danas u Krupnju Stolica Kozjak. Kozjak demolirao Kupanjce, Stolica. Šta radio? Dobili 5 ja. Kozjak je prvo mesto odsuć. Sve Bori dade volo. Sad igra kod njih? Dao jedan danas, ali Gavro je dao dva. Pačulo! Dobro, lopo. Ajde, joj. Dobro, ajde. Dobro, dobro, ajde. Dobro, dodaća vetar. Ajmo, ja čarovo. Ja, prvo! To je juče. Dođe, ga, ok, ok. Kako je bilo juče, ja ću. E, daj Bože, jesu. Čare, misli da je devetka čovjek. Opet loša igra. Da, mi se onda jedan dal na početku, mi se nismo i dal. Tako mi dajemo ovo.
Zvezda juče primi prvi gleda. Inter ne da bi ne rešio. Ajde, gari bi! Ode ti šan. Ja suzdam u pušku sam. Pa imaš kuće pušku? A ima? Ali, nema, da je izgleda. Slavku? Slavku? Aj, ovaj žuja je cigara. Nemoj da govori. Kad iz Boga je? Jedan malo, sad je sve, je vrat. Jedan malo. Jedan malo. Šire ga! Ajmo, gari! Naš, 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 Pać, paćula! Paćula, paćula! Pićko! Pać! Bravo, Vlado! Šuti! I... Ajgo, ajgo, mali! Ne primi! Aj, mali! Jel mogu? Aj, čujki, jel mogu? Koji će dom ubiti? Tomo su vati sam Cede Radić, njegov prijatelj. Štitar Bodiru, crne bare. Ej, a gdje je da? Crna bara kući je? Ne znam. Kući, kući, kući. Crna bara. Ko igra? Crna bara što je bara. Štitar Bodiru, crna bara. Mi mi daje. Ovo je jebo, ovo. A nije buta štitar. Karo Đorđe je pojeo protiv štitara. Mali zvornik. A mali zvornik? A, protiv crne bare vodi. Aj, vodi. Vodi, jel? Ko? Mali zvornik vodi protiv crne bare. Kuć! 1-0 vodi. A dokle? Pa dok ne izjednate. Dok ne izjednate. Kada je Tomo Lajči igra, kada je sav se upustao u pušku. I to je tu i kada je pušku. Ode sve dilema. Uvačeno ziv. Engeli, gledam te. I jedem ti telefon. Vlado, nazad, Vlado. Tišare, nazad, tišare. Jo, gdje se sapio sad jedem sunce bezobrazno. Daj mu kako bre, koji koliko prekršaja ima? Gdje to je igrao kod nas, neki čuo li igrao sa Gordančićem. Nije dobio kartu, dobio. Šta pričaš njemu, što mu nisi dao kartu, bre? Ajde, ajde, muke. Pričaš njemu, jel, i on materu, pičku. Ajde, muke, ne govno. Koji da je? Daj, sviraš. Dari! Ćuti, Slavko. Slavko, ne navijam je za Partizan, sad za Zvezdu. Pa, pave! Jo, dobro što je tamo. Jo, dobro što je tamo. Šta vi sad? Ovo, to je napučalo. Nije, ali što je na ruku. Drak sa uzmito ti. Karehe. Nič kora. Sviću. Dva. Dva. Draži puška tebe, puška! Draži tebe, prej! Ovo je.
Bravo, Sari, bravo! Pa šta ga je povodni, šta ga je povodni? Viš ti šta ga je, četiri možda povodni? Vidrelje, vidrelje! Ne mogu! Šta se? A vi za ovo? Da ću vam padne? Opet neće dobiti kartu! Jel imam djeta na to? Pogledaj, koliko puta opet? Ljuči ga više. Rekaj njih žice. To je narodio, pa ću malo. Pa će ti se da te više ti! Ela bre! Šta ona? Mlado se mu. Pravno. Lazo, sepko! Ojo, šta ti jasno? Sedi dole. Koji? Ko je ti dozvolio da budeš u terenu, znaš? Evo, idu sada piju vode. Ko je ti ovo? Ko je ti ovo? Ko je ti ovo? Ima peta, tako je ovdje. Kome sad došlo? Adje, pupe! Idem u... Rujan. Hajde puška! Idi, idi mi! Uče, brže to vičite i kebo! Ne smijem. Da će ovaj počin. Sada malo. Ajmo, vreme! E, sad opet moraš dojka pustiti. 24. minutom. Uj, boj, ide boj. Evo, došli. Ima vreme na prim, još 2-3, ali. Da li ima vreme? Pa ima. Sad ćemo opet prim. To je čujka moja. Dobar. Moj brat se mi boj. Sviđa. Ajde, potrebno! Jedno, dobro, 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 dobro. Šta će ne guzite? Ha? Niska, niska, niska lopta. Gdje skače? Padne. Izvuci ga, izpuška, sve zvamo. Grane se. Izpuška, izvuci to, ne ulazi u kruda. Rane se i mnogo i... Upo. Tiže krsma, neki zapadljači. Vidi ovaj koliko mu dade, jeboj ovo, vidi. Pa grudima! Jeboj ti mi šlapu. Ovo je kod zemlja. Dobre, dobro. Dobre, grudima. Kao, Lado, kao, kao! Kad odlazi? Samo ko će dva guća. Tako i tišan, što ide džav. Eto, sad stavljamo. Sad dajem Tomo, cvika uvati živu sad. Ha? Uvati živu lop. Nije se odbila nikad. Nije se nikad odbila. Šta pa zemlji? Koji ono trči za igrača i stavlja? Dođi gori. Ajde, puška! Kreći, kreći! Dobro je. Jako je što. Ajde, kreći, pa tako je dobro. Ako ne može vento, će da ima. Eto, pa ne može vento, lopka ide, pa tako. Ko ne može? Sesta, pupe! Gari, gari! Gari, gari, gari! Udijemo! Sad da je... Ajmo, gori glava! Ajmo, gori glava! Ajmo, nema vesu! Idemo, ajmo, ajmo, možemo! Tomo, da grej! Vrne, vrne, mal džanu da nije da... Nije. Nije. Evo, da bi rekla da... Ne, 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 ne,
Ne, ne, sad navija da tu je. Ne, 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 Čuješ? Da ko te igra iz naše ranga, posle igra s onim. Jo, lepo. Koliko se ima koša i koliko ulazi? Dva? Jedan direktno, a drugi... I drugi razigravanje. Ja, ali je on drugi ulazi. Ne, drugi, Toma, lepa se. Ko bude? Pa ja, ali ko bude od naši drugi, on igra baraž. Razumem. Jesi razumem? Da napišem. Ovi je jako u Tegušići. Da, jedan. Aj, ko po dan. Tako kažu. Ja. Ko mogu dat 50 mesta. Nikad nimam mnogo publike. A? Naši, bilo sam 3-4. Gde oni igraju Tegušići? Ma igrali su. Gde su igrali? Ne znam, nisam nikad bio. Pa tamo bre, kod... Banjski put. Ja. Gdje je bila pre elektrana. Na stara. Bilo i naš dan. I naš nikad ne svira. A neće svira. Vladi ne da svira ništa zato što zbuni. Joj. Dobro. Kratka. Jel bran? Da sam komentariče puška u zadnji sam ja to zbio loptu i doda njih. Ajde, češan. Dobar put je to.
opravim Čučin, onaj mali on pozadje, prio. Ja. Pogodi ga u ruke. Njegova je pozadje, jesu. No kako, Šučin? Samo jedan plan. Šta je Bebeto napustio futbol, meni se tako. Jovan. Kojić. Stildjevo. Ženi se. A da, ovo je znake. Jebote, Bog. Ej, ej, mamune, alo, Ja rekao, polomi noge ja tam. Sedi Lazo, sedi! Ajde, David. Sedi ajde, dole, bre! Čuo je moj majka. Evo gola. Omaš. Brano, čujka. Šta? Jel, pravda za jedan stel glodovca ja da dođu da ne reguliš. Jel? Laje, da. Ajde! Ovo je kao majbe. Se nam bara? Evo gola. Ova dvojica naša svađa. Mi ne idem dati. Ovo je nemoj dati. Sujka ne sad dao, ne sad odite. Znači, pol vremena sujka. Morat ćemo tu tu igrati 10 eura. Igrati, utakvite. Jaka je FIFA. Mi stoji za 20, kak i 50 je potrebno. Ovo moramo dati 50. Evo, sad. Jebo te su! Skida kao kruške. On skida sve. Izgupće. Izgupće. Samo čekaj. Samo! Evo, ovo. Gari! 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 Gadan, ko? Gari. Pa nisam mogao potpisati jedno 20 pijen si mi. Kome je lepti, ja? A što, a što najgore, što Gari i Vlado ne su otopise i cujku. A bro, devojka je slopta. Da. A kome je tera da karton? Nije niko. Šao pobeći na neko! Kako je še mi selo? Isto.
Cijelo nije igra, da. Pa jedno od zadnje kola. Jeste da. Treba će da izgravanje. Jebao moj krem, zapuća dogova. I koren iz... Kako je svinje? Nije sos. Buta, koliko do kraja buta? Sedi. Ja, jedan, jedan. Malo, ovaj da je sam skočio više do... Tako je prepravi! Tako je Ua gol, mani! Taman prozija, suj ko ti je zoveš, tao šta? Ima, snima. Pa ne znam, jel, nema uživ, ne, on nije uživ. Ti nije? Nije, nije, snima sam, ne, nije uživ. Snima sam. Nije, nije. Evo, 1-0. Ovo je Mičić. Pada loši su, ali nešto ti te prckaj vanče. Napuša Rejali naše nekog i pogodim pečku. To sam bio sa Lana. Parada, a imali su tiho Danije i Mladi. Imali su dva termina naša. Koji prošao takvice? Ran, goj, onda neće. Ja imam strah. Ima dosta. Ja strah, ima korne. Evo da ima baš. Udario pečate krompirom. Al crveni krompirom nije bijeli. A da ne pričamo o švercu on igra. Pusti ga lavo, pusti ga u kurac bre. Šta kaže? Ima da se sve upadno. Četiri... Janko Darić on švercu. Pusti ga oba bre! Da, Marka se. Četiri Janko Darić ovaj čuti opet. Četiri Janko Darić. Ama Ljubiša sveća, treba vidjeti da te čovjek proziva jaz. Ovo ima jedan karton ovaj. Ovo je sad se sam uzvati da nešto. Na to nije dobro. Pa šta glumiš ti bre? Šta glumiš ti bre? Još pa skoči, izvadimo ovo, skočio. Ajde, vlado. Alo bre! Čuti puška, čutite da će se goliti, žena! Kako bre? Vidi šta radi! E, mu frin, isto mrtvo. Hoće kartone da da. E, tu iste rad. Puška, puška, mesto! Dani, dojde, dani, dojde, alo, alo. Ua gol, mani! Hori mi se, mani, mani, mani! Pusti, ej! Pusti! Hoćeš mu kaša? Ima, mani, zna! Ima, mani, zna! Ima, mani, zna! Ja bre mi si mater u pičku za to! Lupuji! Zdajem ti gola, jasno bre! Ono pre niko stava pred lopti i nije dao žuči. Sad provociraš bijelo jedno! Šta jebeš mater svoj bukuj? Daj bom sam šta ne jebi govna više! Pička ti mater na pre majmunova! Udam će ga. Jebem ti mater u pičku ti jebe mater! Daj s karton, jebe mi ti familiju da ti jebe! Jebo mamu svoj što ja ne idem futbol da bi dao kato kako bi ti zalepio šamakcinu kad se bi ti spave mamu jebo mamu.
gledi šta je moja svira. Ti jebe mamu. Gat će biti spala. Imati lopku da. Kome je gat će spala stala? Zvezda ima i danas. Suda. Peti. Šta? Peti. Peti sa bačkom to polomine. Ako ja znao pet komana je bilo. Šta je bio čukaričkom? A šta radi? To je nek šta radi ovaj, radi? E, a svi da ne ješla, ali luda je bilo kad su poveli. Sam reakcija ovo. Bro! A što kad si isprsio? Pa što više se bune, ne, ništa su uti, oni ne. Pada sam, tam nije puku ga za majicu, za dresu. Nije puku ga dobro. Koga pun? Kako je kući, jeba, e. Bravo, bravo, bravo! Bravo, Marko, ajmo, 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 ajmo da rešim! Ovo sam navija za golman, tako, ostavio sam ovo. Koliko ima buda? Četiri, četiri. Ja nisam vlažio što je što je vlažio. Meni je lazno pokoj živo. Jaknu je na jednu živo. Tomo lači obio kasu. Idem na biciklu. Moje jakne, to pa popo. Znaš ko daje gu? Ne, tako. Nije bilo. Luda vojska, kad sam služio vojsku. U maju mesu zimsko delo. Ovo je letnjo delo. Sve dotle zimsko. Pa živo. Gle sad kak se vata živa lopata. Evo ga, dobra! Niko da skoči. Odelo je. Aj sad kad dođe. Evo ga, evo ga, evo ga, evo ga, evo ga, evo ga. Stao sad, pa druga vremenska zona. Sad garaž. Nema garancije, evo ne. Kako će mi ovo proleće, prezim, pitaj Boga. Šta je sad tu? Je li tebi zima? Nije, ali... Hladno sam, a? Možeš te lijati puno kišobra. Pa sam po leđima. Po... Lako čutimo. Lako čuti. Evo jedan. Najs, najs je. To ne ti je sila. Čekaj će iznad cigara. Počinem cigari. Raš da raš! Nisam mu ništa rekao, šta gavim kar to što mi izmeri. Ajmo, minut, po gajbu piva, da će biti van. Ajde, ajde ako smiješ, ajde. Evo, četvrti minut, ja štupujem vreme. Evo, kamera nas snima. Čekaj, to večeras idem u dnevnik. Jeste. E, Branko, večeras ja i Tomu pre Vučića u dnevnik. I ovaj u 8. I ova dvojica Partizanova. I 8, pola 8. Udarno, udarno. Udarno te bilo. Ovo 5 do 8. 5, da. Sport u 5 do 8. Pravo sam, pogrešio. Šta je? Čekaj, Tome, pa bićemo na televiziju 5-8 pre Vučića. Znači mi pre pola 8 godina. Jedna baba, baba ovaj. Koliko je? 16.35. Biće, Vučiću, PD-ju, Vučiću. Pa sam ne znači govorio. Biće, Vučiću, PD-ju. Nema zuba nije. A tako biće, Vučiću, PD-ju. Vlado, ostali, Vlado! Ciganka me. Sad će biti prenada, glasanje. Šta kao glasanje? Sada gora, da. Ha? Šta kao glasanje? Tu ne govorimo. Ko glasanje? Idi puša, daj dobri! Jukanović i jedan dobro. Ovaj, isti i još jedan. Još jedan. Petar, dva iza, gari. Novi, mladi. Vlado, kod mrge stanje, alo. Jako, kako je? Ajo je Bog, te je Boleza koji je bio predsjednik. Jukanović. Jukanović, Milo? Pa normal. Drugi. Evo, gleda. Tu malo je. A ne može, rekao sam četvrti minut.
dobro Vlado, dobro Vlado. To ode loža. Je li grč? Sinoć je za stolom grčkom. Iške! Vlad. Koliko? Do smrti će biti. Hoće do groba. Najgori Mercer ili Lopo. Mirno, mirno, ne napada. Dobro je da ratio ti. Tiške, sačuvaj. Gledaj. Gotovo, dobio. Ove, tiške. Ne zna, to je jedin, ne zna da jedan. Tako je nauka ljudina. Dobra dvojka, niko brz je bomba. Nije, ali se ovdje... Da se prekraj. Pas, Kari! Ite polako. Vlado! Vlado, Vlado, nazad odmaraš, Vlado! Slika živu, Vlado! Nazad i odmaraš! Svako lop, nema greške. I može preko pola da izbije to, ha? Je to dobar? Udari u avion buh tijem. Bravo, Kupe! Kad vetar je uvijek. Šta će tiša na centru? Malo tiške, malo tiške, može tu! Sa ide, tiška. Tišan je najbolji gdje bio. Čare već. Možda da i neki ga opravi. Čare već je da mu se sviđe na. Kad nije vidio jače bi špica na plenku. On pa Luka. Okolo! Toki vrati na evo. Vlado! Ma tribla ju, Vlada, dobro. Vidi, mali. Izgupće sam je. Ajde, vidi. Dobro je, gleda centar kut. Samo se ti jebem, pa zvijeta ne tribla. Znači, mi ti ima osjećaj da lopća tribla Vlada. Gledaj, gledaj! Bravo, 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 bravo! Ujo, pošto. Helo, pričaj, slobodno. Ma nećeš dobiti nikad lopću ako sam budeš kretao. Tiške, tiške, tiške! Izađi mi! Lepog dana, Bog. Tako je tiške, tiške, malo, malo. Evo je. Evo je. Evo je. Kako pao će biti po kuće? Može tu puške, može puška tu. Možeš i od tamo. Bravo! A nije to to! Ne stava, Vilane! Ovo je trojka. Tako je vas, bravo, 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 bravo. Ne može njihova. Ej, brat! Grečko, pogrešio si. Dijete, malo gledaj bolje. Pogrešio, pogrešio druga. Nije vidio da je. Co to je? Co ti šarmí? Dobře, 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 dobře. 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 Dobře, Nemo, ovo to bio. Gotovo bio. Tebo piše. Te udari. Te udari, ma dioko to čarape te pljuje. Da sam gor pa možda kaže. Duva vetar. Nanosi vetar. E, vređio sam. Ko? Šta te briga, čovječe, ljubiš da to budu? Koji ovo proizvod? Sam proizvod. Evo, to. Kapa, hibridi, to. Slavko, vidi, ljubiš da ga opremio, nema. Sam proizvod, kapa, ZP, hibridi. Vidi, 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 vid
Pa i ruče. Ovo ne obačaju. Evo Mari, bravo Mari. Ti sam je ni gori. Daju gola, je tako ti je. Pautu! Bravo, Edgar! Hop, hop, hop! Come on, a šta se kući kam ja otišao branim ovu? Imam čega. Ti da dođeš. Do ovo, od ovo. Preskače, preskače. Pograte i beži, pograte i beži. Druga Miloš. Gledaj drugog razera. Ne, jedno. E, vodi leda nula do. Lado, leđa. Evo je ovo vodi jedan. Evo je ovo nije neki, ali makar da ovo je nije sam. Bio je sam. I'm going to go to the house. Nemamo ko da da gola i ne prati. Niko ne prati. Ujka, odbija. Nazad! Vlado! Nije povezan ništa, samo kuće. Sam onda sve po jedan. Marko, Marko, moraš, Marko, Marko, moraš ovo. Marko, sedam, Marko. Vi ste stavno svira. Neka, neka. Lusi, neka! Markić, ja spusti tu pušku. Nema, kad imaš krsma, nema. Pare, oće Čedo brani. Daš bolji gol. Teži. Teži. Ne ide na loptu, stoji i vidi, ja vidim odavde da je sam klena dobro. Pali za milimetar da ovo. Ajde plavi, ajde plavi! Nema osjećaj brani. Nema. Golgetera i žaba. Kak nema, bre, pišan, golgeta i rubita. Nisa bez Save Kuba. Nije nako pijan, razbija. Jaj. A nije ga telo protiv Vidovića ovdje. Nije. I protiv Badovinaca isto ga nije telo. Jebem, neke šanse neće ugovarati. Ne, jebem, pa Kuba ta protiv Vidovića. 6-7 šanse lepti jebe. Oni ga u pičku, mater, penzioner. Nada sutra, nada zagradi, jako je pijan. Ma kak? Bolje ti šan, pijan. Pa. On 90, učio 2-3 šanse, znaš ti šan nije šuto, nije jednu loptu. Evo gola. Uleba. Šta je sam tebe imati za ovu? Pa tvoj unuk, Žuja. E. Gledam ovaj dalje. Malo, tako Tiške, prostor koliko ti, može tu, može tu! Pa njaki, naravno, to je tamo 600 minuta, a pa nema, bolji smo, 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 Vato, ko je žlaža, vidi. Valvre! Valvre! Pa to viš ta čiča. Devetka! Pa ti se lud jebo se bom. Ajde pušk, ajde pušk! Relja, dođi, Relja, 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 dođi. Evo Relja! Tako je, ponesi je, ponesi je. Marko, izvuci se, Marko. Marko, izvuci se, Marko. Pa idi s njom u gol, bog te jebu, piču. Da, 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 vidimo njom. Ja. I to zade lopto da mi je tako. Vlado! Vlado! Ovo treba da radi sa što je Marko, prilaziš na ide, pa izvuci se, traži kanal. Vesti sam je. Daj malo, isteraj, drag si me. Pišan dremi. Relja! Marko,
ništa ne znači što smo stekli ovako. Vlado, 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 dođi ovdje, Vlado, dođi ovdje. Širi se, ne, ostaj, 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 ostaj. Di, Marko, ostaj. Dobro slično. Hvala. Može on grijući, ne može dati. Da učeš neka, je bio. Jak bač! Za lejce. I ovaj naš utjera lopta, me se mogao lepo uzmeti sam. O bože. Žene, viš ti? Loša igra da sačuva. Uđi! Bebe! Da, Slavko. Hajma. Ode u korner. U korner u auto. Ne poše! Šigica, kaljavica, da vraća ovaj pačko. Šta se radi, Šigica? Pazna se, pazna se. Ir vam. Ovdje obrađeno. Ovdje, ovdje, ovdje. Da, malo. Ovdje se šetaju. Vlado! U četke, u četke. Ovo je postotna šansa. Ne desam šutom gol, dumeš? Ha? Ne desam nogom gol. Ajoj, na, ono se obrani. Evo ti mi usjeko do nam ima. Imaš šip tam pod usjeko tamo. Marko, ne volimo terenja sam prozor. Marko! Puška, uđi u sredinu, puška. Puška! Evo je piška. Evo je ovo. Imaš! Ne može, jebe mi majke. Zakorio te, zakorio te, dobro je. Vado. Crveni, crveni! A nije drugi, pa ti. Samo kokain. Kako ga zveš, mladi? Branko, ženi se, u moju mesec. Cura iz Jevremovca, tabar. Sve znam. Nemoj, vola pa da se. Kako ne moš tomu, evo gleda se. Evo je. Viš te raci. Ujka nema, siguran je bolj. Sad je punta. Čuj, osa. Bravo, bravo, gari, bravo. E, ne sviraj to, e, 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 e. Nije pitno. Nije bio faulijevo. A moro je. Udari po zemlji kad ne znaš visinu jeben ti leba su piti. Evo budemo sebi, budemo da reći. Pravi djano, ostaćemo ako je, da ne primim se ovaj. To su te utakmice što mi igramo. Ranilo i više ne znam. I zjebeš do kraja. Nema šanse. Brasina u dugi 0-0, Brasina na roši ekipa igra. Mislim, čumene na srpu posle Majura i Padrina. Malo, Vlado! A u dugi je dobro. I levi, i levi! Pusti, Dina, pusti! Bravo, Reljas, bravo, Reljas! Bravo, Reljas! Da, za doma, Vlado! Bravo, Reljas! Radite, radite, odmaraš, Vlado! Raksi, ve! Ne valjao! Marko! Marko! Ođe, daj, ovo, stavljamo, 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 stavljamo,
Evo, idući ova. Aj gol. Da, idi, to je gotovo. Da, Dari brza, čeka lopta. Vidi sam jebote. Dobro je devetka. Devetka jak je, nada primi lopta. Skupi, skupi, skupi. Ne idi. Jebači, jebači. Penal. Slavko. Mado! Uši, tu. Dobar ja. Jebem ti studija, djece ti jebem. Jebem ti očaj, maj. Toliko je žalat kartone u doči. Jebo, maj. Koli je te poslo? Koli je se nakuzio da te pošalje? Jebovi ti on majku u pipsku, da li ti jebo on? Majku. O ti mater svoj dok, sam kad to one daje. A ila sad njim nije. Vlado, Vlado, Vlado! Kiske! Tako je to, sila. Jaka, jaka. Vlado! Buta! Mečkare nema komentar na pedera Mufalina. Sada kad si jebe mater, kad smo jeba majba, to mu viče u dupe. U dupe, ja šta? Jebo svoj mater u pizdu, sam kartone daje te jebe. E, a čare viče, sudija odličan na deset. Jeste, da puši, da puši odličan. Marko! Gruzmane! Jebo mu onaj mater koje ga poslao. Slavko, ima i gorivo. Savić je gorivo. Ne mogu se dat gola. Ajde, plavi, ajde, plavi! Evo ga Tomo, evo ga vidim, gledaj Čekarinča, atatatas! Kut, bale! Mufalin, ovo je tvoj prijatelj! Koji? Onaj! Levački oca! Mufalin, ovo ti je brat jeboto, mate! O, Mufalin, prijatelj tvoj, id ga poljubi! Jeboto, majku! Tvoj prijatelj, dobri! Mora da je, ovog čivera mora da je glavni sudija pravio! Sad će da stane, ne znam. Isti su! A? Sad će vratiti dobro. Buta! Buta! Mufalinov prijatelj! Vernik Kukoč! Da nije brat, Toni Kukoč! Pretrčo je više od nekih igrača. Pretrčo je više od nekih. Prijatelja jebo tu.
Diže, gotovo. Posvađa se puška i gleda. Traži, jedan, ovo, ej. Ej, upište, ej! Joko, bre! Ej, karton! Ej, karton! A što je bilo, bilo ruka? E? Pa evo mene u Novom Selu, 1-0 za Novo Selo. A jebi, ne znam šta ti kažem, napadaju. Runjani vode 1-0, ovi moji vode 2-1. A? To je jedino što znam, Jelav je isto vodio protiv Studenca. A? Možda da je Fredo. Ne znam je to, ajde čujemo se poslije. Probaj centar sutra, ne mora svakav gol! Pokoj, pokoj, zate, bravo. Ima da, jer stražani prde, nije bitno jedan. Mora bliže, kuh, mora bliže bre! Tako je, bravo. Stiješ mor, hvala, hvala, hvala. Vlado, iza, Vlado! Iza! Dobra. Oprimi je, bre! Iće, dajte drugi boga, sjebo! Mira, mira. Kaj si mira, mi niko. Kaj je gola, odmah. Kako imamo jednu biti? Kako imamo? Dobro, Vičko, a dobro je sad. Ajmo, Tiške. Ajmo, damo kuki, ajmo, damo kuki. Evo je, puk, puk. Ajmo, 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 lopti. Veđa, veđa. Ajmo, daj mu karton, jedna. Pa nemoj na nemoj. Pa nemoj se na tvoje prekšaja. Jebo ti ul, majša, jole, bil. Ne, znaš smo kada prve detka prekša, ni da je zvuk. Ni ga ni opomenuje, botele. Ostani, puk! Jako je to, vuk. Var, mrkovni. Ono je prvi veći iz kornera, kako? No. Aha. Koji dan? Marko! Vlado, Vlado, imaš ga, Vlado! Imaš ga, Vlado! Tako je, bravo si! Bravo, Vajko! Bravo, Vlado! Stiži! Dobre, igra! Šta je? Dobro! Igraj šta pro Marko! Dobro je, to je to, Vlado! Vlado, to je to što treba da radi! Vlado, Vlado! To je to što treba da radi! On spod metar dva gola... Gol po pre gola na dva metra. To je divan. Ajdeš! Evo, braćo, braćo. Ajde, šta? Pojde pomo za čarancu i kam ležu, šta vam je? Šta promaši, dečko, lepši je. To je to, Vlado, to se očekuje od tebe, bravo. Odlična lopta, svjede, super. On se uplašio gola. Pa ja, pa svi okoliki je cujke. Pa svi okoliki je cujke, uplašio je cujke. Cujka ne spogit. 100% šansa. Pa gledaj kad izgleda loptu u auto. 1000% šansa, ne daješ gola. Valija, kak si me? Samo pa promaši. Ima 3 metra prazan gola, desna. Samo to radi, bit će više šanse. Ovo je šansa, da. I gledaj iz ovo. 25, 25 minuta do kratima. Da je... Ovo je došlo. Neće od druga cijel, da. 20. Da je zato. To šutira. Maksim je onaj. A? Ako pogodi, to je to. Ništa, gotovo.
drugačije sa 2-0, evo te lepo. A? Sa drugačije 2-0. A joj, evo te. Najničeći 2-0 je najopasniji rezultat. Molim? 2-0 je najopasniji rezultat. On je 2-0 nego 1-0. Danas sam se smijao ovaj Kozjaku, ovi kažu 3-0 je najopasniji rezultat. 4-0 vode najopasniji rezultat. 5-0. Luka, Luka odbrani prvi put. Ti kod Jelena posle, kad bi da završio na dan. Čara ima tajming za strelce. Čara ima tajming za strelce. Ej, Cvika, odbrani prvi šut je jedan. Juž, meni zajte malo nekaj sada se stavira, ne sam bok te unje. U njega potrebi, ja? Odbranio, pogodio njega jedan. Napad se matuja. Šta se ovo je bilo? Ovo je slučaj. Šta je bilo? Ovo je slučaj, ja. Vlasnija. Zbog čega nas pobio, nije bio ništa opada. Ko će ga ljudi? Dub je protiv 1-0. Nemoj govoriti, daj naš. Ne znam, šta radi naš ostatak? Pa ono što sam malo pre rekao, ne znam. Dunjani valja vode još uvijek. Javili bi mi da ima promjena. Zavlaka, još tu bite 7 golova. Koliko vodi? 2-1. 2-1 Zavlaka u 1. Možda si on dovel neku djecu. A ne mora djeca da igraju preti, ovi ne može ih da istruju. 1-0. I vidit ćemo djeca, djeca. 1-0. On iš, njegov Jadran, iš. Navija za Jadran. Jel? Ovo je ova čovječ. A dobro navija za Jadran, pa ti je dala. Pa bi uzeli bod, Slavko, ali bi skočio. Voleo bi tri boda da uzim. Pa i bod je dobro, i rešen je dobro. Pa Rudar uopšte se ispada. Ispada Rudar. Rudar uopšte se ispada. 3-1 za Zavlaku. 3-1. Evo sad, javljaj, 3-1. 3-1 ovo. 3-1 ovo za Zavlaku, 1-1. Samo teo kao, kao mi. Vuca ti gleda si. Vuči sam telefon. Tišo? Vođe je Micić, vođe je Česnina. Lukaku, Tišanović, Lukaku. Ovo bi Tišo sam ne prezentio. Pa ne odpadaš on stopa, evo sad. Evo i trinu. Dobro! Dobro sam sad. Jaka puška uvijek, jebo to. Ide na penala. Petera. A još jedan pa malo ovdje. Čije bok je da je poplašiš protivnik. Poplašiš protivnik, ne? A normalno. Koliko ima puta? 15. Tako je, bravo, pametan, bravo. Radi puška. Bravo, druga. Vlado, Vlado! Ajde, ajde, brži! Najlevo vam, jebo te svi. Gotovo. Pa najbolji. Ko? Nije imamo nikom tako što govore, nije imamo ni ovi naši tele i ljudi. Klasika, da ne znam. Mali, ti odsak.
Sjedili svi, svi mi dijete, svi pa... Da se ne boli! Wow, bre, bre! Ja je za ovaj nam... To pać, bravo pać! Ode Reda, gdje? Traži je vladu, traži je vladu! Hajde puška, puška idemo iza leđa! Markić, Tom, pa ne mogu kad Ivica unuk tvoj zove, pita jel je si Mira. Ja kajem ko buo u gaća. On nije došao da gleda. Šta je se morio? On morio. Miran! Rila, linija! Raširi, gari! Kakvo je stanje kod vas? Puška! Za vas, 3-1, jel? Dobro, evo, novo selo vodi 2-0, Zavlaka 3-1, Runjani 1-0, to je što zna. Tu je. Je, dobro. Ne znam tam. Važi. Vlado, Vlado! Svira mu ne da lopti, svira le pede puša. Ali Vlada to pizio, gleda. Sada su tu. 3-1 jela. 1-1 Borina. Gde Bora igra? Kući sa Trbušnicom. A jela 3-1, skinila jela. Sa Studence? Kući. 3-1 vodi jela. Bravo, bravo Gari, bravo Gari, bravo Gari. Bravo, ej, Vlado, šta je bilo? Bravo Gari! 3-1 vodi Tomo, Bog jela, jela po Studence. A Borina... Trbušnica je vodila doskoro. Bori. Bela Crkva je vodila 2-0 proti Dobrića. Proti Dobrića? A. Bravo Tile! Bravo Tile! Trbušnica 0. Pa vi što je kare, Trbušnica vodila i bolja. Vodila, ali kažem mi stranama klasira. Ono, na. Sedi Lazo! A gdje je igrao za Paris? Otkud znam gdje je? I on igrao Beka. Za nas. A igrao za nas. Glubio zvijezde. Gdje, gdje se nalazi, dalje? Glumio kao da je igrač, a nema pojma je moj. Ošto smo jednu šansu, nika nema ovo. Ja sam jedan dobio vado složen u jednom momentu, ali nisam meni neki idam što mogu. Ja taj ne možda pokidaš sve hvala, ali to sam složen u ovo, ali zalije će se ja. Sam zastao ja to vraće, ali ja ovo. Znači ono nije ne znači da. A te ima kad donio, pari. Eto, eto, nina. Gubije tu, bre. Bore, faul, Milane, slobodno ušao! Jače! Ruke! Grad, bre! Milane, slobodno, faul, ušao, te! Koji noci? Ajde, Vlada, ajde, Vlada, nemoj me bat svojke, nije faul bio. Mića, popreću, Mića! Izašao. Ovaj Čokešinac i Cišan. Pać! Pać! Vlado, dvojka, Vlado! Izašao Čokešinac i Cišan. Ušao moj kum i ovaj... Ovako, gledaj, 4-2, 4-2! Guraj mu, gledaj! Ide u oči. Evo,
Ovo je gotovo. Joj, bebem, daj levo. Pa puška, de njemu daj, ej. Od kućnih brzaka i vato od dana. Na najsporijem je, na jeventi. Što je slovo, da se tišanje razbija? Što? Najsporijeni igrač, najkalijem, da bi to daj levo. Pa bolje da je stavio ga Garija malo dugo. Ko je? Pričamo, ja je bravo. Samo. Vado. Na 5-6 minuta sada. 25, 37, se igra do 8 minuta do kraja. I 10, Vlado. Ej, to ovo ti još da ovo budeš celo večer. Vlado, Vlado, levo, Vlado! To strojice prolazi je vrlo. Dobro, vrati! Evo, hvala. Nije stilo. Super, dobro. Bolje mi na strani trebamo neku. Kakvi si Runjan? Dobri Runjan, oni su se pojačali baš. Evo četvrto kolo, treća pobjeda, ako pobjedi. A idemo tam, jel? Da veli ove iz Dobića, Sirar Zebića i Perišića i Brankulju. Kako i saki bi mi ovom moram pobjeti. Kad on ne de. Ne, ne moram pobjeti, a sad bi to sad bi. Ja. Jesi bio jako u Trbušnici? Jesam. Čim kakaj je loša Trbušnica i da s Borinom jedan dom nije još završen. Pa Borina je desetkovana za utakmicu. A? Pa desetkovana i povredama i... Što? Pa ne igra im dosta ovih bitnih igrača. Ovaj kapitan im je dobio crveni u prošlom kolu, Stevo Levadić. Ima još par defanzivaca što ne igraju. A šta je to bilo u Zavlaci? Pa ja sam iz Zavlaki. A šta je bilo? Gleda, šta je bilo? Pa prekid, to je velika reka nam. A? Do čega, šta je bilo? Šta ti kažem, prvo se žali što nije dao crveni karton ovom iz našem Zavlačanju. Ovaj, sa pola terena dotrčao i gurno ga rukama. Je gurno ili pesnicom? Gurno ga je, nije pesnica bila. Pa vidio sam na snimku. Posle ovaj njihov kapitan, kapitan Velike reke je dobio crveni zbog psovanja majke. I njegov brat je napao sudiju i dobija i on crveni. Tako su i prekinuli. Nisi ti bio tamo? Gde? Pa i Zavlak je on tu. Zavlak je snimao i tutaknicu. A i Zavlak je... Pa ja, nisu oni, šoko je Zavlaka bila bolja, nije što jesu što sam iz Zavlaka, ali oni su imali šuta u tih pola sata, veliko reča. E šta je pa kad je Luk dade, četiri komadeći? Igrali sa desetorcu, pa ova dvojica braća Matića nisu igrali. Ja. Oni igrali finale kupa u sredu, ispovređivali se, sad čuvaj Bože. Da. I još što je subota, što ih jebe, pola njih radi. Evo gola, bilo. Radi u mene čerka u Zavlaci, u apoteci. Ja sam bio s tobom, oci su Runjani igrali, tamo smo sedli. Rekao si mi za čerku. A, je? Jes, sećam se sad. Nije više u Loznici. 40. Bila u Loznici, te Jelica. Šta? Bila u Loznici, Rada vidim. Ja, sad i Rada. 4 minuta to. Isto je državna. Mišar, 2-0 to su skupan. Da nije prigao. Sviđa kako je u Crnoj Bari? Ne znam. Vidi Vlada. Ne može. Da pratio nam svi boli. Bravo, Gari!
Dobro, da je vjerojatno. Nadigra je baš da gradi svi saradnje, a ja fizički. Franko, dobar devet. Da, da. Ne, no. Natašem za devetku, dobar, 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 glas vrtu, čuva loptu, dobro. Kako li se zove? Ne znam je bilo tamo. Nije on istražio. Nije. Auto je. Jer se snimaju sve utakmice, ili? Snimaju se u okrugu, a u međuopštinskoj, samo ja što snimam. Utakmicu po kol, eventualno dvije. A okružna obavezna, da. Aha. A ko gledate snimke? Pa imam ovaj... Na Instagramu imam neku svoju stranicu, ovaj, izbacujem skraćeni snimka, imam i YouTube kanal, tamo isto, i ko hoće ko gleda. Toma, evo piše, evo ću da brine. Neka ima da piše. A imaš kiš? U ko slabo pišu? Hoće kaže ovaj... Evo ga karapan. Evo, to mi čak da bude. Što ide, pazi? 42. Moje čare, ovo ne moglo bavatati loptu, pa smo mi bili. To su da bolje kudu. Ne, ne, tu su mi se toga ubatio tam. Tam, ajde mi te. To jake kute. Jo. Sluši, krajkova. Jo, ajde, ovo. Pionca. A nije bilo jači. Pesnjar, Elin, pička, mater. Maša Bogatić, Zelenčar Sabac, Aji Sabac. Kaže ovaj, gleda slušaj ovo sad, što mi javlja ovaj jedan dečko iz Cera. Kaže, dva gola im poništili. Jadranč, ne moje zveze. Dva gola poništeno, Jadranč. Bilo bi, kaže, 3-3. Ne moje zveze. Ma je bilo, to je jebo. Pa završeno. Kome, kome, lepti jaj. Kako si mi? Ne može. A di tamo, mogu je da šluta ugol, jebe mu, sumuće, piš. Ej, evo ti troju. Au jevo te, sunce igrača i leba si jebe. Inčem go event. Ako, dva da prvo. Kako, ko kurac prvo mesto? Može, dira, dira, ne može, ne može. Ne to, ne to, ne to! Odre, jaka, vidim te. Ja mislim da se obrukali danas, bez obzira na pobedu. Ovo je malo bolje od danas. Tako mi je bolje od banu. Piže jebom na brzo. Draksime, deset! Draksime! Kako je njegova naša lopta po opte jebom? Draksime, deset! Kačala je. Besi, izdresao, besi. Marko, nađi vraća, Marko! Moraš, vraća, vraća, vraća. Koji? Red, vodo! Alo, jaka tuke, alo! Da. U 45. nema nam. To vam ponesi kišu, da. Moja, dobro je. Da se vidimo. Vidimo se. Ako ne pre, onda uzavac. Ako ne pre, onda uzavac. Jano, ne vrda.